škola primenjenih umetnosti Šabat i medicinska škola dr. Andrej Jovanović su dve srednje škole u Šapcu koje razdvaja samo jedan prolaz. Baš taj prolaz tokom cele godine je mesto druženja učenika ove dve škole, pa se tako svake godine na Savindan organizuje manifestacija škole otvorenog srca, medicinska i umetnička. Đorđe, kako sve to izgleda, pokaži nam. Pa nadam se da možeš i da čuješ, dakle ovdje je već muzika u ovim prepodnevnim časovima, tu je izneto posluženje za sve komšije, ali i svi učenici medicinske i umetničke škole nekako tradicionalno na ovaj dan 11. put za redom organizuju tu manifestaciju kojom krunišu to celogodišnje druženje između ove dve škole. Prvo razgovaramo sa mojom sagovornicom iz umetničke škole Anđelom Vodopijom. Anđela, dobro jutro, hvala ti što govoriš za naš program. Pa za koji deo je umetnička bila zadužena kada pričamo o ovoj manifestaciji? Umetnička je bila zadužena za kreativni deo, to jest da uredi prostor na kojem će se organizovati manifestacija, kao i da organizuje izložbu radova koju narod može da posjeti i pogleda. Sad, kako izgleda to inače druženje? Ovaj negde plato između škola je negde i najbitniji deo školovanja i učenika medicinske i umetničke škole, je li tako? Tako je. Ovo je prostor na kojima svi provodimo naše odmore i nekad se potrefi da izađe i jedna i druga škola i onda se zajedno družimo, pričamo i provodimo vreme. I eto, ovo je jedan negde prilika da to se negde kruniše. Hvala ti mnogo, ništa, ostavljam te sad da nastaviš druženje. Dakle, ono što ja moram da napomenem jeste da u učestvovanju ove manifestacije učestvuju sve komšije ovdje, dakle sve pekare, piljarnice, prodavnice i oni doniraju, dakle, posluženje za komšije ovog jutra. Idemo da vidimo šta je to medicinska pripremila. Luka, dobro jutro i tebi. Pa za šta je medicinska bila zadužena u ovoj školi otvorenog srca danas? Dobro jutro, Đorđe, i vama i svim gledalcima televizije Nova S. Pa kao što imate priliku da vidite, dakle, u saradnji sa našim komšijama iz škole primenjenih umetnosti, po 11. put već organizujemo akciju škole otvorenog srca na Dan Svetog Save, dakle prvog srpskog arhijepiskopa i školske slave prosvetnog sistema u Srbiji. Šta je medicinska pripremila? Svako je dao svoj neki određeni doprinos. Ne mogu da kažem ni da izdvojim jedan segment. Zajedno smo svi učestvovali u svemu ovome i veliko je zadovoljstvo sa našim, dakle, drugarima, komšijama iz škole primenjenih umetnosti organizovati sve ovo, jer prvenstveno cilj je druženje, cilj je da naši sugrađani mogu da prođu, kao što možete da vidite, da se posluže. Šta da vam kažem, sve u duhu školske slave i ovog prelepog januarskog dana. Vreme nas je poslužilo, zaista smo prezadovoljni. Ali to ne predstavlja problem, ja se sećam nekad je ovdje bio i -10 pa se održavala manifestacija. A kako to izgleda tokom čitave školske godine kada se ovdje družite? Nije samo ovaj dan, je li tako? Tako je, na kratko ću se osvrnuti. Prošle godine, na primjer, padao snijeg, jeste bilo, ali smo naravno kao i uvek organizovali. Što se tiče vašeg pitanja o druženju, druženje je uvek sjajno, odlično. Dakle, kao što vidite, deli nas samo jedan plato, tu smo jedni preko puta drugih. Često sarađujemo, družimo se, mislim, komšije, sve funkcioniše stvarno u najboljem mogućem redu. Dobro susedski odnosi. Hvala ti mnogo na razgovoru, Danilo. Pa eto, neka bude primjer ove dve škole kako bi trebalo da funkcionišu dobro susedski odnosi u Srbiji. Dakle, ovo je jedan plato koji razdvaja dve škole, ali zapravo tokom čitave školske godine njih on spaja. Hvala ti, najlepše bio naš Đorđe Milović.